Zdravo, ja sam Maja i u narednih nekoliko minuta ću vam pričati o verbalnoj i neverbalnoj komunikaciji i kako u stvari možete da poboljšate svoju verbalnu i neverbalnu komunikaciju. Jedna od osnovnih podela komunikacije jeste na verbalnu i neverbalnu. I onda se postavlja pitanje, govori li telo glasnije od reči? Ja ću pokušati da vam dam odgovor i svakako vas pozivam da učite što više o komunikaciji jer vam to može doneti mnogo uspeha u poslu. Šta je verbalna komunikacija? Verbalna komunikacija jeste komunikacija u kojoj se koristi jedna ili više reči i jedan od osnovnih uslova da bi se ona desila jeste da znamo isti jezik. I otuda ovde jezik. Desi se da nekada i razgovaramo bez obzira što ne znamo isti jezik, ali tu se onda vrlo često uključuje neverbalna komunikacija i onda kažemo da pokušamo da objašnjavamo rukama i nogama i u stvari da se bolje razumemo. Neverbalna komunikacija sa druge strane jeste zapravo komunikacija našim telom i svim onim što mi jesmo, odnosno pojavnim nekim informacijama koje nisu reči, to je sadržaj što govorimo. Neverbalna komunikacija obuhvata zaista sve i svašta, od izraza lica, pokreta ruku, stava tela, čak u nekom širem kontekstu obuhvata i garderobu koju nosimo, recimo da li imamo piercing, tetovažu, da li imamo neke statusne simbole, kontakt očima, kako koristimo prostor u komunikaciji sa drugim ljudima. Sve to jeste neverbalna komunikacija i pričat ćemo malo kasnije nešto i o njoj. Šta je najvažnije kod verbalne komunikacije? Jedna od najvažnijih stvari kod verbalne komunikacije jeste da reči nemaju isto značenje za sve ljude. Ja sam iskoristila reč sreća i stavila upitnik. I kada bi sad recimo ovde bilo 20 ljudi i kada bih ja pitala tih 20 ljudi šta je za vas sreća, neko bi možda rekao to je skladna porodica, neko bi rekao to je nekakvo bogatstvo, neko bi rekao to bi moglo da bude putovanje oko sveta ili druženje sa prijateljima. Dakle, naše reči nemaju isto značenje jer smo mi ti koji pridajemo značenje rečima. Reči su samo alat. I zbog toga je veoma bitno kod verbalne komunikacije da proverimo šta zapravo naša reč znači za tu drugu osobu. Obično oko nekih stvari koje su svima iste, odnosno koje su činjenice, mi se dobro razumemo. Recimo, imate crnu haljinu i pod uslovom da svi vidimo boje isto, odnosno da su nam čula zdrava, mi ćemo reći crna haljina, to je isto za sve. Ali, ukoliko bismo rekli to je jedna moderna haljina ili jedna elegantna haljina, to ne mora da znači jer je to naša interpretacija. I tu dolazimo do čula. Mi sve informacije od našeg spoljašnjeg sveta dobijamo putem naših čula, čulo vida, sluha, dodira, mirisa i ukusa i to je u stvari, to su da kažemo kao neki inputi koji ulaze u naš kompjuter, odnosno naš mozak, i daju nam neke informacije. Onda taj naš mozak u stvari to procesuira i daje značenje. Naravno, pošto nijedan mozak nije isti, to je zapravo različit softver koji funkcioniše kod nas u glavi, moramo biti spremni na to da će ljudi potpuno drugačije da shvate spoljašnji svet. Zato se preporučuje da prvo komuniciramo činjenicama, a tek onda našim shvatanjem spoljašnjeg sveta, odnosno interpretacijama. Mi vrlo često grešimo i lepimo etikete nekim ljudima ili nekim ponašanjima tako što recimo desi se situacija da je osoba prekinula nekoga usred reči i mi kažemo ta osoba je nekulturna. Ali nismo rekli šta se desilo pre. Mnogo je bolje da kažemo desilo se to da je Pera prekinuo Miku dok je on pričao i možda meni to govori da je Pera nekulturan. Ali to može značiti mnogo toga. Može značiti da negde žuri, može značiti da ima nešto važno da kaže. Dakle, različite su informacije koje nam mogu dati nečija ponašanja i nečije reči. Zato oprez, tumačite reči što je, da kažemo, fleksibilnije moguće i tu će vam pomoći pitanja. Kada kažete šta za tebe znači, recimo, sreća, osoba će vam reći. Slušajte jako dobro osobu šta vam govori, jer obično ljudi nam sve kažu kada ih pitamo i trudite se da shvatite da zapravo niko nema obavezu da razume svet na isti način kao što mi razumemo svet. Ono što je bitno još napomenuti jeste
neverbalna komunikacija. Sad ćemo malo više da se bavimo time kako u stvari naše telo šalje različite poruke i kako to utiče na druge ljude. I jedan od najčuvenijih zapravo eksperimenata koji je rađen na temu neverbalne komunikacije, odnosno toga šta najviše utiče na shvatanje, na značenje koje naš primalac ima, jeste eksperiment, to jest istraživanje koje je radio Albert Mehrabian. I važno je napomenuti da je ovo istraživanje vrlo često pogrešno interpretirano. Šta je on uradio? On je vršio istraživanja kako u stvari ono što mi kažemo, način na koji kažemo i naše telo utiče na drugu osobu i šta ima najveći uticaj. Pa je tako rekao da 55% utiče komunikacija neverbalna, 38% utiče ton, a samo 7% reči. I onda ljudi kažu, uopšte nije bitno šta ja govorim, dakle banalizuju, već je bitno kakva je moja neverbalna komunikacija i kakav je moj ton. A moram odmah da napomenem da to nije baš tako, već se ovo odnosi na komunikaciju kada mi imamo određeni stav ili emociju o toj osobi, o toj komunikaciji i onda u stvari pokazujemo neku određenu emociju našim telom. Zašto se to dešava? Dešava se zbog toga što ljudi vrlo lako nauče poželjne društveno prihvatljive reči. I ja ću vam dati odmah jedan primjer. Ako bi ja sad vama rekla, baš mi je drago što vas vidim, šta biste vi pomislili? Moje reči kažu baš mi je drago što vas vidim, ali moje telo ne govori baš to, a posebno ne moj ton. I vi biste onda rekli, pa čekaj, nije baš nešto u redu ovdje. I to je tema kongruentnosti. Kongruentnost u komunikaciji podrazumeva da naše reči, naš ton i naše telo šalju istu poruku. I kada je to situacija, mi onda vrlo jasno znamo šta osoba hoće da iskomunicira. Recimo, ukoliko ste ljuti, vi ste ljuti, imate neku agresivnu neverbalnu gestikulaciju, možda imate povišen ton i vrlo je jasno da ste vi ljuti i onda je to ljudima lakše da shvate, ali kada se dešava nekongruentnost, odnosno nešto mi tu baš nije tako kako ta osoba kaže, onda treba slušati neverbalnu komunikaciju iz razloga što je mnogo teže kontrolisati emocije i svoje telo i svoj ton nego reči. I obično kažu da telo zapravo govori više od reči i govori glasnije od reči. Ovdje imamo primjere različitih emocija i vrlo nam je jasno odmah, dakle, samo pogledamo i znamo otprilike kako bi se ovo lice osjećalo i to naravno jeste i slučaj u praksi, jer mi vrlo lako prepoznajemo lažnu neverbalnu komunikaciju. Imate ljude koji jako dobro uvežbaju neverbalnu komunikaciju i onda je malo teže da shvatimo šta oni zapravo misle. Jedna zanimljiva informacija jeste da ljudi prave manje pokreta kada lažu, jer pokušavaju zapravo da smanje to kretanje, da ih niko, da ne bi odali te neke svoje neverbalne znakove. Ali jedna od super informacija jeste da postoji jedan deo tela koji uvek pokazuje naše prave namere, a ljudi obično kažu to je lice, međutim to su naše noge i stopala. I evo, to je negdje i ovdje pokazano. Ljudi vrlo lako stave neku masku u gornjem dijelu tela, jer mi to obično i posmatramo, a noge i stopala zapravo pokazuju ono što mislimo. Pa tako recimo istraživanja koja su rađena sa igračima pokera pokazuju da oni stave taj čuveni poker face, ništa se ne vidi, ali recimo kada imaju dobre karte, onda im noga podrhtava ili lupkaju nogom, što je u stvari takozvani happy feet koji pokazuju da smo zadovoljni. I još jedna važna stvar, treba napomenuti da mi odrasli treba da učimo od dece, jer deca su majstori neverbalne komunikacije i pokazivanja emocija kroz neverbalno. Šta mi zapravo još možemo da uradimo vezano za našu neverbalnu komunikaciju? Kako je vežbati? Znači, to je osnovno pitanje. Vežbamo je tako što prvo shvatimo kakva je naša neverbalna komunikacija. Ako niste baš sigurni, vi možete da snimite video, možete da pitate druge ljude kako ti se sad čini ovaj moj pokret ili ovaj moj stav i da pokušate da osvijestite svoju neverbalnu komunikaciju. Onda prepoznajete neverbalnu komunikaciju kod drugih ljudi. Kada se ljudi jako dobro znaju, ono što kažu, samo jedan pogled je dovoljan da bismo se razumeli. To je baš to. Recimo, vi možete znati da kada je neko tužan, gleda na tačno određen način i da lice dobija određen
određen izgled i vi odmah znate da sa tom osobom nešto nije u redu. Dakle, biti osjetljiv na ponašanja drugih i naravno naučiti da upravljamo našim emocijama, znati kako da ih ispoljavamo i zapravo raditi na našoj emocionalnoj inteligenciji koja u stvari pokazuje spremnost da razumemo druge ljude, razumemo sebe, upravljamo sobom i upravljamo interakcijama sa drugim ljudima. Neverbalna komunikacija je izuzetno važna i kod prvog utiska. I tu imamo jedan sat koji kaže, zapravo istraživanja kažu da od 2 do 10 sekundi je potrebno da se formira prvi utisak i da ljudi to najčešće učine na osnovu naše pojave. Nekada, recimo, se desi kada imamo samo verbalnu komunikaciju, da pričamo s nekim telefonom i da nam deluje da je ta osoba nešto, dakle imamo neku procenu, a onda kad se vidimo uživo, bude potpuno drugačije. Šta jeste put? Što više imate informacija, skupite ih i pokušajte da procenite. Verbalna i neverbalna komunikacija zajedno daju najbolju sliku osobi i ukoliko imate priliku da tako nešto procenjujete, onda je to i najbolje. I budite oprezni da ne banalizujete neverbalnu komunikaciju. Šta to znači? Vrlo često stručnjaci za neverbalnu komunikaciju kažu ukoliko su mi ruke skrštene, to znači da sam ja zatvoren, nezainteresovan ili nešto slično. Ne mora da znači. Dakle, može da znači, recimo, imam fleku pa hoću da sakrijem ili nisam nalakirala nokte ili me boli stomak ili nešto slično. Dakle, tražite tri neka identifikatora ponašanja koja vam mogu dati neku poruku o toj osobi. Dakle, ako ja, recimo, imam skrštene ruke, gledam u telefon ili, što kažu, zveram po sobi i negdje cupkam nogom, onda verovatno znači da nisam zainteresovana za tu temu. I posljednja poruka za sve vas jeste budite otvoreni za ono što vam ljudi govore verbalno, ali mnogo više za ono neverbalno, jer to u stvari jeste kompletna slika o nekoj osobi.